mi smo se još podavno desetak i više godina svađali oko obezbeđenja svakog pružnog prelaza. A ako se gradi neka, da tako kažem, brza pruga, za to postoji drugi koridor, da tako kažem, drugi pravac, ne ovaj koji je sad. Ali postoji plan za elektrifikaciju i modernizaciju postojeće. I tu da pomenem i ove rampe, rade, pa, rade. Pa, pružne prelaze, znači mora svaki pružni prelaz. Evo, samo ja još jedno da vam kažem. Železnica nama, lokalne samouprave, naplaćuje nadoknadu za obezbeđivanje pružnih prelaza. Ne, nije smešno. 5,5 miliona dinara. Ja kažem, ljudi, aj samo mi kažete od ovih 5,5 miliona dinara. Šta je? Koliko ste kvadratnih metara asfalta na kojoj pruzi i pružnom prelazu vi asfaltirali? I koju ste rampu popravili? Da, ako knjaževačke rampe, nema ko da radi. A to nama naplaćuju. Da. Sad je vodovod probijao pružni prelaz kod Kavaka, da bi spojio izvorište Kavak sa kružnim putem selima. Žestoka naplata. Ne znam da li je 500-600 hiljada dinara.